stopa smrtnosti i skraćenje životnog veka. Znači, tako da jednostavno medicinski stručnjaci šta rade? Pa gotovo možemo reći da kad pogledamo rezultate, jer iza svakog rada, iza znaka jednako treba da stoji neki rezultat. Mi ne vidimo, znači ja kada sam imala recimo sukob sa onkolozima, javnu tribinu, i ja sam pitala njih koliko imate radnog staža, oni su rekli, rekla sam koliko je živih ljudi ušlo u vaše ordinacije i preživelo vaše metode, nastao je tajac u studiju nekoliko minuta. Šta to znači? Pa ušlo je toliko i toliko živi, ali ko je izašao? Samo minut ćutanja. Tako da jednostavno zašto? Nikada ne upućuju pacijente na prevenciju i prirodne metode. Postala je to bukvalno industrija zdravlja. Industrija zdravlja i reklamiranje brzih instant rešenja. Mislim, to odgovor na ovo tvoje pitanje. Pa šta zaključujemo? Da zavisnost od skupih medicinskih ustanova sa naprednom tehnologijom i opremom zapravo za rešenje savremenih zdravstvenih problema i otkriva nam tajnu da je ovaj većina tu bolest inače povezana, reći će nam način ishrane, nervoza, nepravilne navike, mislim uglavnom. I ovaj nauka leči simptome, grupu simptoma koju naziva određenom šifrom, otvori šifrarnik i po šifri daje broj. Tako da je došlo vreme, zaista je došlo vreme da se pozabavimo, da okrenemo i promenimo način razmišljanja i da tu informacije bolesti pretvorimo u informacije zdravlja. Tu sada ovaj jednostavno izlazak podrazumeva izlazak iz zone komfora. Znači, većina ljudi koja dolazi kod mene i prođe kroz moje savjetovalište i ordinaciju, dođe želeći da čuje istinu, ali nije spremna da je čuje, još manje da je prihvati, a tek nije spremna da postupa po onome što se kaže. Znači, svi bi da saznaju, a kada dođu, grdno se razočaraju kad vide svoje stanje. Znači, hoću da kažem da ljudi ni ne znaju šta nose u telu, nisu svesni šta se u njima nalazi i šta treba da rade, jer je jedno opšte neznanje. Kao što smo rekli prošli put, zdravlje je znanje, a nezdravlje je neznanje. Znači, fali nam edukacija, fali nam obrazovanost, fale nam informacije. Zato se nadam da ćemo ovdje danas uspjeti da tu damo ljudima alate i mogućnosti i znanje da mogu pomoći sebi, znači samo pomoći, ali pomoći i drugima, jer tu postoje i drevni načini, pa ćemo mi malo danas i prošetati kroz vekove, kroz istoriju i kroz drevne civilizacije da vidimo kako se to razvijala ta medicina, jer ja bi ovu sada koja je mogla nazvati alternativnom jer se razvila između dva svjetska rata, a ova drevna medicina kojom se bavim ja i koja ovaj zapravo kojom se bavi mnogo, mnogo ljudi u svetu, ovaj je stara 5, 6, 7 hiljada godina. I ako se čovjek i pre 5, 6 i 7 hiljada godina začeo na isti način, embrionalno razvijao, rađao, jednostavno prvi podoj, zatim prvi zubi, prvi koraci, znači sve se odvija isto kao pre hiljadama godina. Znači šta je to onda toliko potrebno nama, kada to, kao što su se naši preci rođili i mi, pa šta je onda tolika tehnologija potrebna kada imamo rešenje u prirodi, a u stvari naše telo je bio sistem, bio kompjuter jednostavno bio sistem koji ima odgovor na sve. Živi kompjuter, zapravo sve u kosmosu živo. Tako da mi imamo rešenje unutar nas i svaki čovjek je svoj lekar, apotekar i inženjer svojih ćelija i možemo sami i programirati i reprogramirati i gene i ćelije, to što ćemo mi danas kroz ovu emisiju i pokazati, i to na razne načine, i ti načini su vrlo pristupačni, vrlo jeftini, vrlo dostupni svima i prirodni su bez nuspojava. Znači, to što oni nama daju kao instant rešenje. Znači, pođite od toga da sve što morate potpisati, znači vi preuzimate odgovornost za sve. Znači, kada dođete negdje i ne morate potpisati, znači da je taj neko preuzeo odgovornost za ono što se stavlja u vas. Inače, znamo da se u Nimbergu potpisao
znači, potpisao zakon prilikom Nimberškog suđenja posle Drugog svetskog rata da se ništa ne sme ubrizgavati i stavljati u ljudsko telo bez slobodne volje čoveka. Jer slobodna volja čoveka, u nju ne sme ni gospod dirne, ni arhanđeli, ni anđeli, a kamoli ljudi. Znači, slobodna volja je svetinja. Znači, tu ne sme niko da dirne i zakonom je zaštićena slobodna volja. Znači, ja razumem te ljude tamo s neke strane, kako bi rekla, duboke države i ljude koji vide da od bolesti prave tržište i biznise od ljudi stalne potrošače do kraja života. Ali mi nisu jasni ljudi koji dobrovoljno pristaju na to i koji zapravo idu kao jaganjci na klanje, znači dobrovoljno pristaju i još potpisuju tu smrtnu presudu. Znači, nije stvar u njima, to je sistem i oni rade svoj posao, imaju svoj plan i zato se i zove plandemija, a ne epidemija. Znači, oni idu u tom smeru. Znači, oni znaju šta rade i oni to svesno rade, ali ne mogu da verujem da ljudi još uvek i dalje, znači, da su čitave podele u porodici, u okruženju, u firmama i tako dalje. Ljudi se dele kao na političke stranke što se mišljenja tiče, različitosti mišljenja o onome što nam se pokušava ponovo plasirati, ali na jedan perfidan način na globalnom nivou. Znači, ja vas molim ljudi da pre nego što izmerite, pre nego što nešto potpišete, tri put izmerite pa onda stavite svoj potpis. Ako smo nešto uradili prvi put u nekom neznanju, jer nismo imali informaciju, svesnost, prvi put se suočavamo sa tim i nismo bili svesni šta nam se dešava, ni u nama, ni oko nas, ali sada smo naučili lekciju i zaista, ako mislite da spasimo i srpski rod i čitav rod i ljudsku civilizaciju, ljudski rod, onda zaista pazite i kada svaki put kada se uhvatite za kutiju od lekova ili povedete dete na doktoru ili bilo gde i kada dobijete rezultat, dobro preispitajte šta radite. Znači, jedino mogu reći to da jednostavno ljudi moraju da preuzmu odgovornost za svoj život i svoje zdravlje. Uvek je tamo neko drugi kriv. Kriv je doktor, krivi su roditelji, naterali su me, kriv je supružnik, naterao me partner, zbog partnera sam on je, pa ja sam i tako dalje. Znači, uvek imamo konstantno prebacivanje te odgovornosti, samo mi nismo krivi. Pa dajte jednom u životu, preuzmite odgovornost za svoj život i svoje zdravlje. Ja vas najtoplije molim.